Dobro jutro, Poirot. Vidim, već ste nabavili jutarnju štampu. Izgleda da čak i veliki detektivi kao vi podležu najizazovnijem ljudskom grehu, radoznalosti. Personne parfait, dragi moj Hastingse. Niko nije savršen. Da. Uostalom, ko bi mogao odoleti senzaciji pod naslovom Rezignirani muž gurnuo glavu u rernu. Nesrećan porodični život ili bankovni službenik pobegao sa 50.000 funti o obveznicama. Poirot, sigurni ste da vaš briljantan um zapravo ne intrigira nestala sekretarica, zgodna 21-godišnja devojka. Gde je Edna Field? Zašto me vi, dragi Hastings, smatrate? Zašto? Ništa od toga me ne zanima posebno. Danas nameravam da se posvetim sebi. Očistit ću masnu fleku s novog sivog odela, podrezati brkove i mirisnim uljem namazati kosu. A imate zaista bogat dnevni raspored. No, ne verujem da ćete ga ostvariti. Neko vam ide. Danas nemam vremena ni za koga. Vi ste taj gospodin Poirot. Da, ja sam Hercule Poirot. Ne izgledate onako kako sam vas zamišljala. Gospodine Poirot, jeste li vi platili onaj člančić u novinama u kojima piše da ste dobar detektiv ili su ga novine objavile po svojoj volji? Ne razumem, gospođo. Nemojte mi zameriti. Ali znate kakve su današnje novine? Na primjer, napiše se primamljiv naslov šta je mlada žena ispričala svojoj bezazenoj neudatoj prijateljici, a onda se u članku utvrdi da njih dve razgovaraju o nekom šamponu za kosu. Budi Bog s nama. No, odmah ću vam reći zašto sam došla kod vas. Hoću da mi pronađete kuvaricu. Kuvaricu? Ali... Da, svakako. Za sve je kriva socijalna pomoć koju dobijaju nezaposleni. Sve služavke pucaju na nešto visoko. Valjda bih htjela da postanu domaćice na svečanim prijemima. Bog zna šta se njima vrti po glavi. Kažem ja, trebalo bi ukinuti socijalnu pomoć. Baš me zanima na šta se to može žaliti moja posluga. Jednom nedeljno imaju slobodno popodne, slobodni su svake druge subote, jedu što i mi, u kući nema ni komadića margarina, samo najfiniji maslac. A bojim se, gospođo, da ste došli na pogrešno mesto. Ja se ne bavim pravima posluge. Ja sam detektiv. Znam, ali zar vam nisam već rekla da hoću da mi pronađete kuvaricu? Otišla je u sredu, ne rekavši mi ni reč, i više se nije pojavila. Žao mi je, gospođo, što sada morate sami da kuvate. Ali takvim se poslovima ne bavim. Mislim da je razgovor završen. Znači, s te strane vetar duva. Bavite se samo državnim tajnama i bogataškim nakitom. No mogu vam reći, za mene je kuvarica važna koliko za neku ucveljenu bogatu udovicu smaragdno prstenje. Ne možemo sve biti napirlitane gospođe koje se vozikaju okolo svojim automobilom. Gospođo, imate pravo. Primjedbe su vam opravdane. Da. Takav slučaj je nešto sasvim novo za mene. Još nikad nisam tragao za nestalom kuvaricom. No, pređemo na posao. Kažete da je vaša zlata vrijedna kuvarica otišla u sredu i više se nije vratila. Da. To je bio njen dan za izlaske. Prvo sam pomislila da joj se dogodila neka nezgoda, no juče je poslala čoveka po svoj kovčeg sa stvarima. Šta kažete na to, molim vas? A meni nije napisala ni jedan jedini redak. Da sam bila kod kuće, ne bih dala kovčeg. Kakva drskost! A hoćete li mi, molim vas, opisati kuvaricu? Da, srednjih je godina, debela, prosede crne kose, čiste prošlosti, zove se Eliza Dan. Niste imali nikakvih razmirica sa njom? O, baš nikakvih, to jeste najčudnije. Koliko posluge imate, gospođo? Samo nju i služavku Eni. Ona je vrlo pristojna.
Donekle zaboravna i po glavi joj se motaju samo muškarci, ali vredna je ako se malo pripazi na nju. Njih dve su se dobro slagale, bilo je svakako manjih nesuglasica, ali u ovakvim trenucima sve su one složne. Znate, vrana vrani oči ne kopa. Dobro, to ćemo već ispitati. Još mi samo dajte svoju adresu i ako smijem upitati za vaše ime. Naravno. Ja sam gospođa Todd. Ulica Princa Alberta, 88, Clapham. Možete računati da ću vas posjetiti u toku dana. Doviđenja, gospođo Todd. Služavka će vas ispratiti. Doviđenja, gospodine Poirot. Pa, Poirot, ovo je prava novotarija, jel da? Traganje za nestalom kuvaricom. Da. To ne sme za živu glavu saznati načelnik Scotland Yarda, inspektor Japp. Podsmevat će mi se do kraja života. O, gospodine Poirot, trenutak, molim. Eni, dođi ovamo. Evo, gospođo. Ovaj čovek je detektiv, želi nešto da te pita. U redu, gospođo. Hvala vam, gospođo. Hteo bih da odmah ispitam vašu devojku i to nasamo, ako dopuštate. Pa u redu, ako mislite da je to neophodno. Izvolite, gospodine. Hvala. Vidite, gospođice Eni, sve što nam vi kažete vrlo je važno. Jedino nam vi možete rasvetiti ovu zagonetku. Bez vaše pomoći potpuno sam nemoćan. Reći ću vam sve što znam. Izvrsno. Dakle, pre svega zanima me vaša pretpostavka. Vi ste vrlo pametni, to sam zapazio na prvi pogled. A kako vi objašnjavate nestanak Elize Dunn? Trgovci belim robljem. To sam odmah rekla. Kuvarica me je neprestano upozoravala na njih. Ne miriši nikakav parfem, ne jedi nikakve slatkiše, koliko god ti se momak činio pristojnim, baš tako mi je govorila. A sad su čepali nju. Nesumnjivo su je odvukli u Tursku ili u neko od tih istočnih zemalja gde su debele žene posebno na ceni. To je zanimljiva pretpostavka. Ali da li bi onda poslala nekog po svoj kovčeg? Pa ako ide nekuda na istok, pa ipak su je potrebne njene stvari. A ko je došao po kovčeg, neki muškarac? Carter Peterson, nosač. Jeste li joj vi ispakovali stvari? Nisam, kovčeg je već bio spreman i zaključan. Zanimljivo. To ukazuje da, odlazeći u sredu, nije nameravala da se vrati. Shvatate li? Da, na to nisam mislila. Ali moglo bi ipak da bude reč o trgovcima belim robljem, zar ne? A bez sumnje. A je li vam Eliza pominjala da će možda nekuda otići? Nije nikada govorila da bi otišla. Ovdje je sasvim pristojno. Pomislim... Govorite slobodno, neću ništa preneti gospođi Todd. Stara je donekle čudna, ali hrana je dobra. Uostalom, ako je Eliza i htjela da promeni posao, dala bi otkaz, pa ne bi sigurno ovako otišla. A u kući živi podstanar, gospodin Simpson. On samo doručkuje i večera, kao i gospodin Todd. Obojica su po ceo dan u gradu. A gospodin Todd, da li vam se dopada? Vrlo je miran. Doduše, pomalo škrt. Verovatno se ne sjećate šta je Eliza rekla uoči odlaska. Sećam se. Rekla je, ako ostane kompota od bresaka, poješćemo ga uveče sa slaninom i pečenim krompirom. Ona je luda za kompotom od bresaka. Ne bi se ni malo čudila da su i otmičari namamili baš kompotom od bresaka. Ona je uvek izlazila sredom? Da, ona sredom i ja četvrtkom. U redu. Hvala vam, Eni.
Siguran sam da će mi vaše informacije biti od najveće pomoći u rešavanju ovog zagonetnog nestanka. Naravno. Ako imate još neko pitanje, ja sam ovdje po ceo dan. Doviđenja. Pazi, devojko! Izvinite, gospođo. Gospodine Poirot, baš sam prolazila pa sam čula da ste završili razgovor. Gospođo, tako pametna žena kao što ste vi, teško se može pomiriti sa zaobilaznim metodama koje su nametnute nama, jadnim detektivima. Oštromni ljudi teško mogu biti strpljivi kada se suoče s glupošću. Pa hvala vam, gospodine Poirot. Ako već zaista tako mislite... A vaš muž se sigurno jako zabrinuo zbog nejasnog događaja? Nije se ni malo zabrinuo. Njegova smirenost me nekada baca u očajanje. Ona je obična nezahvalnica. Dobro je što smo je se otarasili. Eto to mi je rekao. A šta misle ostali ukućani? Mislite na Simpsona, našeg podstanara? O njemu je bitno da dobije doručak i večeru na vreme, a o ostalom ne razmišlja. Ako se ne varam, ima 28 godina. Ljubazan je i miran. Čime se bavi? Radi u banci. Predlažem vam da se odmorite, delujete iscrpljeno. Gospodine Poirot, zar je to čudno? Prvo samo što nisam dobila nervni slom zbog cele te stvari sa Elizom. A onda sam morala pomagati Annie u kući i naravno skuvati za gospodina Todda i Simpsona. Nadam se da ćete uspjeti da se odmorite, draga gospođo Todd. Ja se zaista nadam. Doviđenja. Doviđenja, madame. Želite li malo dobrog škotskog viskija sa ledom, Hastingse? Zahvaljujem. Hvala. Zaista čudna slučajnost, onaj odbegli službenik iz banke o kome smo čitali u novinama, Davis, radi u istoj banci gde i Simpson. Mislite li, Poirot, da tu postoji neka veza? Teško se može otkriti povezanost između odbeglog bankarskog službenika i nestale kuvarice, osim ako je Davis posjetio Simpsona, zaljubio se u kuvaricu, ukrao pare za njihovu budućnost i nagovorio je da pobegne s njim. Da. Ne bi to bilo ni loše, mogu vam reći, Hastingse. Budete li ikada u izgnanstvu, imajte na umu da bolje može da vas uteši dobra kuvarica nego lepo lice. Čudan je ovo slučaj, pun protivrečnosti, baš me zanima. Zamislite, Hastingse, kakva drskost. Oni misle da me se mogu tako lako otarasiti. Gospođa Todd je još jednom porazgovarala sa svojim mužem. Uvidela da je zbog takve sitnice glupo unajmiti detektiva i poslala mi honorar od 1 funte. 1 funte? Iz čiste uviđavnosti sam se prihvatio tog bednog poslića, a sada me ta gospođa odbacuje kao staru krpu. To je sigurno Todd namestio, ali neće me tek tako oterati. Spreman sam da potrošim i 100 funti da bih pronikao u tu zagonetku. A kako to mislite da izvedete, Poirot? Pre svega, objavit ćemo oglas u novinama. Oglas? Ako se Eliza Dan javi na našu adresu, saznaće nešto što bi joj moglo biti korisno. Dajte taj oglas u sve novine, Hastingse. Ja ću se za to vreme raspitati koliko god mogu. Idite, već jednom, svaki minut je dragocen. Odo.
O, Poirot, stigli ste. Jedva čekam da čujem šta se danas dešavalo. Raspitao sam se u Todovom preduzeću. Dobro. U sredu nije izlazio sa radnog mesta, osim toga tamo ima dobru reputaciju. Što se tiče Simpsona, on se razboleo u četvrtak i nije se pojavio u banci, ali je u sredu radio. Da. Sa Davisom je bio u relativno dobrim odnosima, ali nisu bili neki veliki prijatelji. Očigledno se moramo pouzdati u oglas. Pa, Poirot, imali danas nekih novosti u vezi sa našom kuvaricom? Ne. Kao ni prošlih nekoliko dana. Mrsko mi je da priznam, ali počinjem da gubim nadu. Izgleda da je velikom maestru zločina jedna obična kuvarica došla glave. A, Poirot, pa ne budite tako malodušni. Siguran sam da će se Eliza Dan na kraju pojaviti. Već smo pričali o tome da radoznalosti stvara i rešava mnoge probleme. Monsieur Poirot! Vi? Monsieur Poirot, traži vas se neka madam Eliza Dan. Napokon. Engleska zamalo da izgubi jednog od svojih branilaca pravde. Uvedite je odmah. Gospodin Poirot? Da. Javljam se na vaš oglas. Verovatno se negde nešto pobrkalo, pa ne znate da sam ja već postala naslednica. Naslednica? Da. Ne znam, ali za vas se jako zabrinula gospođa Todd, kod koje ste preradili. Uplašila se da vam se nije nešto dogodilo? Gospodje Todd, pa zar nije dobila moje pismo? Ne, od vas nije dobila nikakav glas. Ispričajte mi, molim vas, sve što se dogodilo. Da, pa evo, kad sam se u sredu uveče vraćala kući, iznenada mi se obratio neki visok, bradat čovek sa širokim šeširom. Izvinite, jeste li vi gospođica Eliza Dan? Jesam. Već sam vas tražio na broj 88 i tamo su mi rekli da vas mogu sresti ovde kad se budete vraćali kući. Gospođice Dan, doputovao sam iz Australije upravo zato da bih vas potražio. Znate li možda devojačko ime vaše bake? Jane Emot. Tako je. Gospođice Dan, možda to nikada niste čuli, ali vaša baka je imala jednu dobru prijateljicu, Elizu Lič. Ta se prijateljica iselila u Australiju i onda se udala za vrlo imućnog farmera. Nažalost, oba deteta su je umrla vrlo rano, pa je nasledila celo muževljevo bogatstvo. Pre nekoliko godina umrla je ona i testamentom je vama ostavila svoju kuću u Engleskoj i veliku sumu novca. Pružio mi je pismo advokatske kancelarije Hurst i Crochet iz Melbourna i svoju posjetnicu i predstavio se kao Crochet. Moram da spomenem još neke uslove. Naša klijentkinje bila je pomalo čudna. Nasledstvo će vam pripasti samo ako se sutra u 12 sati uselite u kuću koju vam je ostavila. Kuća se nalazi u Cumberlandu. Drugi uslov je sporedan. Možete postati naslednica samo ako ne radite negde kao služavka. Pa za Boga, ja sam kuvarica. Da, to može biti otežavajuća okolnost, ali uvek se nekako može zaobići zakon, gospođice Dan. Mi, advokati, to najbolje znamo. I za vas postoji rešenje. Treba da još danas date otkaz. Ali morala bih najpre najaviti svoj odlazak. Draga moja gospođice Dan, s obzirom na okolnosti, vaša gazdarica će razumeti vaš postupak. Ali
Vreme je veći problem. Morate po svaku cenu da otputujete vozom koji kreću 11:05 večeras. Pozajmit ću vam 10 funti za putne troškove i napišite nekoliko redova vašoj gazdarici kada dođete na stanicu, pa ću ja lično odneti pismo i objasniti pojedinosti. I? Svakako. Pa, složila sam se s njim. Aha. I za 1 sat već sam sedela u vozu, toliko zbunjena da nisam znala gde mi je glava. Tako, kad sam doputovala u Carlisle, sve mi je ličilo na prevaru o kojima se čita u novinama. Ipak, otišla sam na adresu koju mi je dao. Utvrdila sam da advokatska kancelarija zaista postoji. I sve je krenulo dobro. Očekivala me zgodna kućica i prihod od 300 funti godišnje. U kancelariji jedva da su nešto znali o svemu tome. Upravo su primili pismo od nekog čoveka iz Londona sa uputstvima da mi predaju ključeve od kuće i isplate 150 funti za prvih 6 meseci. A Kročet mi je poslao stvari, ali od gazdarice nije bilo ni reči. Ja sam zaključila da se ljuti i da mi zavidi na sreći. Zadržala je kod sebe i moj kovčeg, a stvari je poslala Kročetu u poštanskim paketima. Ali, naravno, ako nije ni dobila moje pismo, onda joj se moj postupak čini bezobraznim. Hvala vam. Kao što ste već rekli, nešto nije kako treba. Vratite se u vašu kućicu u Cumberlandu i nemojte zaboraviti svoje kuvarsko umeće. Dobro je imati nekakav oslonac ako stvari krenu naopako. U redu, gospodine Poirot. Nadam se da ćete mi javiti ako nešto doznate. Naravno, gospođice Dan, avec plaisir, sa zadovoljstvom. Lakoverna je. Da. Hastingse, ne smemo gubiti vreme. Pozovite taksije, ja ću za to vreme napisati nekoliko redova inspektoru Džepu. Ajdemo, Hastingse. Kuda ćemo, Poirot? Najpre ćemo dostaviti ovo pismo u Scotland Yard. Do Scotland Yarda, a zatim u ulicu Princa Alberta. A znači tamo idemo? Naravno. Doduše, bojim se da ćemo zakasniti. Naša će ptičica odleteti Hastingsa. Ko je ta naša ptičica, Poirot? Neupadljivi Simpson. Šta? Bravo ga. Hastingse, nećete mi valjda reći da vam još uvek nije sve jasno? Pa, kuvarica je uklonjena, to mi je jasno, ali zašto bi Simpson hteo da joj ukloni iz kuće? Zna li ona nešto o njemu? Ne zna baš ništa. Onda? Hteo je da se dočepa nečeg što je njeno. Novca, mislite, nasledstvo? Nečega sasvim drugog. Starog limenog kovčega. Ajte, molim vas, šalu na stranu, Poirot. Lako je mogao da kupi limeni kovčeg ako mu je bio potreban. Nije hteo novi kovčeg, nego stari. Poirot, vi mene zavitlavate. Zaista ste mi dragi, Hastingse. Ali niste ni lukavi, ni maštoviti. Nikada od vas neće biti dobar prevarant. Dobro. Objasnit ću vam. U sredu uveče Simpson je odmamio kuvaricu. Dobro. Posetnica i garantni papiri se lako mogu nabaviti. Bio je spreman da plati 150 funti i iznajmi kuću na godinu dana da bi mu plan uspeo. Eliza Danga nije prepoznala, potpuno su je zavarali brada i šešir, kao i blag strani naglasak. Naravno, jedna sitnica se nipošto ne sme zaboraviti. Simpson je u džepu imao 150 funti u obveznicama. Simpson? Ali ne, Poirot, obveznice je ukrao Davis. Dopustite mi, Hastingse, da dovršim. Simpson je znao da će se krađa otkriti u četvrtak popodne. U četvrtak nije otišao u banku, već je dočekao Davisa kad je on krenuo na ručak. Možda mu je priznao krađu i rekao da bi hteo da mu vrati vrednosne papire. Bilo kako bilo, uspeo je da domami Davisa u Clapham, u kuću gospođe Todd.
Da. Služavka N je izašla, gospođa Todd je bila u kupovini, pa u kući nije bilo nikoga. Da. Kad se otkrije krađa i Davis ne bude u banci, može se zaključiti samo jedno. Lopov je Davis. Tačno. Simpson se osjećao potpuno sigurnim i sutradan je mogao da se vrati na posao kao pošten službenik, kakvim ga svi smatraju. Dobro, šta je bilo sa Davisom? Hladnokrvno je ubijen. Ma ne verujem. Problem svakog ubice je kuda sa telom. Simpson je unapred sve rešio. Jednu stvar sam odmah zapazio. Iako je Eliza dan odlazeći od kuće očigledno namjeravala da se uveče vrati, pomenula je da će pojesti kompot. Tačno. Kovčeg je bio spakovan i spreman kada je po njega došao nosač. Naravno, upravo je Simpson poslao nosača po kovčeg, koji je sam pripremio još u četvrtak popodne. Da. No, vidjet ćemo kakve smo sreće, Hastingse. Hastingse, moje se predviđenje ipak obistinilo. Ne mogu da verujem da me jedna kuvarica toliko zbunila da nisam reagovao na vreme. Poirot, dajte sebi malo za pravo. Simpson nije izbegao posljedice svog zločina. A železničarima u Glasgowu je pre nekoliko dana zapao za oko limeni kovčeg koji je bio adresiran na izvesnog Henrya Wintergreena. Da. Kada su ga otvorili, u njemu su pronašli telo nesrećnog Davisa. Počelo je od nestale kuvarice, a završilo se hladnokrvnim ubistvom. Da. To je možda jedan od mojih najzanimljivijih slučajeva.